Pod sloganom Odličan pet u Ćupriji je održan peti regionalni sajam obrazovanja NoFest. Prvi dan, 16. mart, bio je rezervisan za promociju fakulteta i viših škola, kao i za sajam zapošljavanja, dok je drugi dan posvećen promociji srednjih škola. Mislim da smo stvorili naviku i kod učenika i kod njihovih profesora da dolaze na sajam i već, pošto se sajam tradicionalno održava sredinom marta, već negde od februara nas kolege kontaktiraju, pitaju nas kada će biti, šta smo spremili za ovaj sajam i tako dalje. Ono što bih istakla pored ova dva osnovna segmenta sajma, to je bogat prateći program u vidu naučnih radionica, predavanja koje su ove godine bile jako kvalitetne. To govorim na osnovu utisaka posetilaca. Tema ovogodišnjeg sajma bio je Institut za nuklearne nauke Vinča, koji je doneo najveći deo tog pratećeg programa. I paraćinske srednje škole imale su svoje štandove na ovogodišnjem NoFestu. Gimnazija se ove godine predstavila drugi put, posle jednogodišnje pauze, i zadovoljni smo rezultatima naših prezentacija, kao i odzivom učenika i njihovom interesovanju. Najinteresantnijim je to što ima zainteresovanih iz drugih gradova u okrugu, i nadamo se da će biti puno dobrih novih učenika. Danas smo ovde da predstavimo našu školu u najboljem mogućem svetlu. Interesovanje za našu školu je veliko, prvenstveno zbog toga zato što je našu školu uveo se novi smer farmaceutski tehničar. Ove godine smo peti put za redom ovde. Imamo 6 obrazovnih profila. Ove godine najverovatnije i novi smer trgovac od 30 učenika. Ulaz je kao i ranijih godina bio besplatan. Za organizovane posete učenika iz Jagodine i Paraćina bio je obezbeđen i besplatan prevoz. Organizator ovogodišnjeg sajma obrazovanja u Ćupriji bio je regionalni tim podrške za nauku, obrazovanje i umetnost.